Hvala, kolega Periću. Boško Obradović, po amandmanu. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani, pomaže Bog svima. Ja bih želeo u potpunosti da podržim navedeni amandman uvaženog kolege Perića i da se nadovežem na nekoliko važnih stvari u vezi sa kompletnim ovim amandmanskim rešenjima iza kojih su na svoj način stajale, naravno, i Dveri. Mislim da je ovde ključna informacija da je 150.000 građana Srbije koji su korisnici ovog osnovnog stečenog imovinskog prava kao penzioneri u međuvremenu umrlo pre nego što je došlo do ovog konačnog ukidanja Zakona o privremenom načinu isplate penzije. Ti ljudi nisu dočekali da ovaj trenutak i ovu mogućnost da vide neku perspektivu, kako vi kažete, sa ovim zakonom. Da li će njihove porodice ikada biti obeštećene za ono što je njima uzeto u tim poslednjim godinama života? Dakle, to jeste dilema koju sam na početku ove priče postavio krajnje konstruktivno prema svima vama, ne idući u startu da ovaj zakon dovodim u pitanje. Da, podržavamo, ispravno je ukinuti ovaj loš zakon o privremenom načinu isplate penzije. Da, dobro je vratiti penzije na staro i povećati ih koliko je to moguće. Ali je jedna stvar veoma loša, što vlast, odnosno država, ne priznaje da je ipak nešto oduzela penzionerima što je njihovo Ustavom zagarantovano stečeno pravo, odnosno imovina. Oduzela je deo njihovih penzija u visini od 850 miliona evra ukupno. I nije sada spremna da prizna da je to oduzela i da to treba u nekoj varijanti da vrati. I ne bi penzioneri koji nisu bahati i bezobrazni vama zamerili da ste vi rekli nemamo u ovom trenutku da vratimo, ali imamo ideju kako ćemo to da vam vratimo u narednih nekoliko godina. Pa primera radi, ako smo 4 godine oduzimali penzionerima, to jest ako ste 4 godine oduzimali penzionerima, Dveri su od početka protiv toga, možete naredne 4 godine da im vraćate. I ljudi bi to prihvatili i rekli da je to pošteno. A ovako, izgleda kao, znate, opljačkate nekoga, uzmete mu neke pare iz džepa, a onda dođete i kažete evo ja bih sada da se pomirim i nadam se da će u budućnosti naši odnosi biti bolji. A ne vraćate mu ono što ste mu opljačkali. Pa kako očekujete da ti odnosi sa našom najstarijom populacijom budu bolji? Kako to posebno očekujete ako vas podsetim na izjavu predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića od 10. marta 2014. koja glasi: predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da garantuje da se stečena prava penzionera neće umanjivati. Bolje sa naše grbače da se skida nego da se diraju stečena prava penzionera, ali u penzije ne dam da se dira. Kada bismo u ta prava dirali ne bi napravili problem samo penzionerima nego i državi. Na neki način ja se slažem sa ovim što je Aleksandar Vučić rekao pre 4 godine. Ja se apsolutno slažem sa Aleksandrom Vučićem pre izbora, ali ja imam problem sa Aleksandrom Vučićem posle izbora, zato što je on slagao svoje birače i uradio potpuno suprotno time što je smanjio penzije kao prvu odluku kada je došao na vlast kao predsednik Vlade te 2014. godine posle izbora. Dakle, stavite se vi sad u kožu penzionera, kako da vam veruje posle svega? Jednom ste ga prevarili, jednom ste ga opljačkali, sada ga ubeđujete kako će to sad biti bolje, ali mu ne vraćate oduzete pare. Pazite, da ste vi ovim zakonom predvideli da se vrati ono što im je oduzeto, svi bi mi rekli svaka čast, to je prava stvar. I s druge strane, da ste ovim zakonom predvideli da se usklađuju penzije na redovnom godišnjem nivou u skladu sa rastom životnih troškova. A ako Vlada u budžetu raspolaže nekim dodatnim sredstvima, slobodno vi dajte 13. penziju penzionerima, neće se oni buniti, ali nemojte im dovoditi u pitanje redovno usklađivanje penzija sa rastom životnih troškova, što dovodite u pitanje ovim zakonom. I vraćate Vladi i vašoj vladajućoj većini u Skupštini mogućnost da smanjuje ili povećava penzije kad hoće. Pa izvinite, nemate vi na to pravo. To je Ustavom zagarantovano stečeno pravo, odnosno imovina naših najstarijih sugrađana. Nemate pravo vi da se igrate sa tim. Dakle, to je problem koji ovde uočavam i na koji moram ponovo da skrenem pažnju i svi naši amandmani i sva naša rasprava svih ovih dana usmerena je u tom pravcu. Zašto niste predvideli da vratite ono što ste uzeli? Vrlo jednostavno pitanje. Zašto niste predvideli da vratite ono što ste uzeli? Morate da vratite, ljudi, ono što ste uzeli penzionerima. To je elementarna stvar. I ne vidim šta je sporno da se svi zajedno kao vlast i opozicija oko toga složimo.
I kažemo, evo, zajednički glasamo za to da se penzionerima vrati ono što je oduzeto. A neka se oni kao birači dele na one koji smatraju da je to trebalo da bude oduzeto i glasaju za vas i one koji smatraju da to nikada nije trebalo da bude oduzeto i glasaju za nas iz opozicije. Ali ono što je sigurno, oko čega mi valjda ne bi trebalo da se sporimo ovde, da njima treba vratiti to što im je oduzeto i da im treba omogućiti redovno usklađivanje na godišnjem nivou sa rastom troškova života. A opet ponavljam, ako je vaš budžet tako dobar i stabilan, a napunili ste ga tako što ste oduzeli penzionerima penzije, što ste smanjili plate, što ste povećali poreze, takse i akcize, što imamo najskuplje gorivo u Evropi, pa velika je to pamet kako napuniti budžet, opljačkati sopstvene građane. Ali ako vam je budžet već tako stabilan, pa što da ne vratimo ljudima onda ono što im je oduzeto? Šta vas sprečava? Šta je problem? Ili ćete i dalje te pare da dajete stranim investitorima koji dolaze ovde i koriste naš narod kao jeftinu radnu snagu? Dakle, to je centralno pitanje. Ne sporimo se mi ovde suštinski ni oko čega drugoga. Mi možemo da ostavimo sa strane to da li je ovo trebalo ili nije trebalo uraditi. Vi kažete trebalo, mi kažemo nije trebalo. Ovde je sada suštinsko pitanje kad će ljudima se vrate pare. To je pitanje svih pitanja. I dozvolite, imam jednu veliku i važnu obavezu da samo skrenem pažnju ministrima koji su možda malo zagledani u telefone i brinu neke druge brige u ovom trenutku, da obrate pažnju na temu poljoprivrednih penzionera i poljoprivrednih penzija. To je izuzetno dramatična tema. Ja želim da vas suočim samo sa nekoliko podataka i verujte, iz toga ćete zaključiti koliko je to dramatično. Poljoprivrednici u Srbiji duguju za osiguranje, penzijsko, invalidsko osiguranje PIO fondu 184 milijarde dinara. Velikom broju poljoprivrednika njihov dug prema PIO fondu je veći nego vrednost njihovog gazdinstva. Sledeći problem, kad se jednom prijaviš na PIO fond kao poljoprivredni penzioner, ne možeš da se skineš, odnosno otkačiš, odnosno odustaneš od te prijave ako nisi u mogućnosti da je plaćaš, a dugovi ti samo rastu i jednostavno postaješ prezadužen. Hoćete li na kraju da šaljete ove javne izvršitelje da im oduzimaju imovinu po selima, da im oduzimaju kuće i zemlju da bi naplatili ovo iz PIO fonda? Šta je ideja? Ili ćete biti konstruktivni pa ćete otpisati ljudima ove dugove, jer jednostavno ovo nije realno, ljudi. Znate šta još nije realno? Da je penzija ista onome koji je uplaćivao 15 godina i onome koji je uplaćivao 40 godina. Znate šta još nije realno? Da je osnovica za isplaćivanje te penzije, pazite ovaj podatak, ovo je prosto neverovatno, da osnovica svega toga je ista za onoga koji ima 500 hektara i za onoga koji ima pola hektara. Pa nije logično da oni uplaćuju isto u penzijsko-invalidski fond. Naravno, već je pomenuto i treba to ponovo istaći, da je ta poljoprivredna penzija ispod socijalne pomoći. Ona je 11.000 dinara. Šta je to? Ko može s tim da živi i da radi? Ako se na to nadoveže skandalozna posledica Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, gde ste diskriminisali žene preduzetnice na selu, koje žive na selu i bave se poljoprivredom, pa imaju obavezu da najmanje 24 meseca imaju osiguranje da bi uopšte ostvarile naknadu na porodiljsko odsustvo, a za sve ostale žene važi 18 meseci unazad. Pa čekajte, što su žene sa sela gore od svih drugih žena u Srbiji? Što bi njima bio duži rok da moraju biti osigurane da bi uopšte dobile porodiljsku nadoknadu? To nisu logične stvari. Kako onda očekujemo boljitak na selu i boljitak poljoprivrede? Koliko puta su razni ministri, promenili ste 10 ministara za poljoprivredu, obećavali rešenje ovog pitanja? Niste ga rešili za 7 godina ove vlasti i ne rešavate ga ni ovim predlogom izmena i dopuna postojećeg zakona. Jedino rešenje koje ja vidim tu jeste da se svima onima koji nisu u mogućnosti da plate ove svoje dugove, ti dugovi otpišu i naravno da se za taj period njihov staž ne računa. To nije sporno. Dakle, morate razumeti ovu kategoriju stanovništva, to je ogromna kategorija stanovništva u Srbiji, morate malo više posvetiti pažnje poljoprivrede i selu. A zamislite samo kako se oseća srpski seljak u ovoj godini kada su apsolutno svi poljoprivredni proizvodi toliko pali sa cenom da je neodrživo bavljenje poljoprivredom u Srbiji. Zamislite šta danas možete da čujete od srpskog seljaka, da više nema smisla baviti se poljoprivredom u Srbiji. Pa ja onda postavljam pitanje, gde na svetu ima smisla baviti se poljoprivredom ako nema smisla baviti se poljoprivredom u Srbiji, ovoj bogom danoj zemlji sa ovakvim lepotama i prirodnim bogatstvama
Istina, vi sad to rasprodajete, pa ste prodali ovih 17.000 hektara PKB-a bud zašto, što je skandal i zločin protiv ekonomskog interesa ovoga naroda. To niko na svetu nije uradio. Niko ne bi prodavao svoju vodu, svoje zemljište i svoja rudna bogatstva. To treba da bude naš resurs za naš domaći ekonomski razvoj i razvoj naše privrede i poljoprivrede, a ne da stranci time gazduju. Ali, to je neka druga tema. Ono što ja na kraju želim da skrenem vama pažnju ovde, znači, vi imate moralnu obavezu. Ako ste već opteretili penzionere, a ne tajkune, ako ste već opteretili naše najstarije sugrađane, a ne strane banke koje ostvaruju ekstra profit i deru kožu s leđa građana Srbije, ako ste, dakle, već opteretili one koji su čitav svoj život radili da bi mi danas mogli normalno da živimo, a ne naplatili porez onima koji ne plaćaju porez i rade na crno, onda bi bio valjda neki red da im vratite to što ste im uzeli. I vi nemate odgovor na to pitanje. Sve druge odgovore vi ćete propagandno ovde pokušati da objasnite, ima vas više, pa ste grlati, pa se javite i preklopite ono što mi pričamo, ali ne možete da odgovorite na jedno veoma jednostavno pitanje. Kada ćete penzionerima vratiti pare koje ste im uzeli za ove 4 godine? Hvala.